Baletski centar, to je škola baleta za decu od 3 pa sve do 11 godina. U Resavskoj ulici se nalaze u Beogradu i svake godine održavaju završne koncerte. Tako je i ove godine. Predstave se održavaju u pozorištu Dadov. Vidjet ćete sada devojčice koje imaju 7 godina. Ovo je samo jedan deo, jedna tačka iz te završne predstave. Evo šta su one spremile, a onda ćemo predstaviti i ženu koja vodi ceo ovaj projekat. Ana Fluk se zove i naša gošća, ali pre Ane, ajmo prvo na vas. Dobro jutro i izvolite. Bravo, ajmo aplauz, svi za njih. Evo, iz celog studija ste dobili aplauz. Dobro jutro, dobrodošla, evo izvolite ovde kod vaše profesorke. Ko hoće može i kod mene. Ajde, sedite gde hoćete. Neće niko kod mene. Svi kod profesora. Sela jedna. Jao, pa zdravo. Kako se zoveš? Samo ću s tobom da pričam, da znaš. Kako se zoveš? Maša. Šta je ovo, Mašo, sad što ste igrali? Je to jedno od nekih numera koje najviše voliš ti? Da. Jeste, jel? Dobro, a koliko ste vežbale ovo? Puno. Puno? Koliko to puno? Pa imali smo takve neke iste nastupe sa tom koreografijom. Dobro, i niko neće da priča sa mnom od vas, jel da? Ne mislim. Hoće neko? Ne. Dobro, ništa, onda nastavljamo ti i ja. Dobro, a koliko dugo već igraš? 1,5 godinu. Dobro, i ko te poslao na časove baleta? Pa, ja sam htela. Sama si htela? Zašto? Koga si to videla, ko ti se to dopao, pa si rešila da i ti budeš balerina? Pa niko. Niko. Nego ti se sviđaju te haljinice, suknjice, jel da? Pa onda se malo našminkaš, pa punđe lepe, jel da? To je sve super. A reci mi, volela bi, recimo, da budeš balerina? Da. Balerina, baš? Da. A kakva je profesorka? Kakva je Ana? Super. Super, a? Da. Stroga malo? Ne. Nije? Ne. Ana, dobro jutro i dobrodošli. I hvala što ste ovoga jutra sa nama. Ništa, ti ostaješ tu malo kod mene. Možeš i da pitaš nešto njih ako hoćeš, ako nećeš, ne moraš. Uopšte se neću mešati. Dobro jutro svima vama i dobrodošli. I kako je Ana sad na kraju ove cele sezone? Ajde tako da kažemo, sada samo uživate u plodovima rada, u stvari. Sad je sjajno. Da, sad je najlepše. I kada ih gledate ovako, jeste ponosni? Jes. Šta osjećate? Pa pravo da vam kažem, nema ničeg lepše nego kada toliko vežbate, toliko uložite u nešto i onda to zaista donese neki rezultat. Ko je juče? Ovo je uzrast do 7 godina. Ko se juče predstavio? Juče su bili od 3 do 11 godina. Bilo onako puno malih od 3 godine, deca, onako bebica. I imamo te grupe od 6 do 8 i od 9 do 11 godina. Bilo je dosta učesnika. Hoćeš tamo kod svojih drugarica? Nećeš tamo. Ja se tu sviđa. Dobro. A samo izvini, ko ti je najbolja drugarica od njih? Ili ti je možda Marko najbolji drug? Sara. Sara? Ko je Sara?
I Sara, ostavila si najbolju drugaricu ovde sama. Dođi, Sara, kad budeš htela. Dođi. Evo, ovdje vas dve. Možete tamo da pričate nešto. A recite mi, koliko grupa ima u centru svog? Pa ima dosta grupa, oko 7-8 grupa. Ima onako preko 120 polaznika, koji su podeljeni na uzrasne nivoje 3 do 5, 6 do 8, 9 do 11 godina. Imamo početne, srednje nivoje i čak neke grupe koje su za priprema za baletsku školu, onako zbiljnije. Dobra, koliko traje ta predstava? Kad kažemo završni čas, završna predstava, koliko to vremena podrazumeva? To prava predstava? Pa prava baletska, da, prava baletska predstava. Pošto ima puno polaznika, one su podeljene u 3 postave, znači imamo kao 3 predstave ukupno. Bile su 2, 6. i 11. i sada sutra je poslednja predstava, tako da to pozivamo sve ovim putem. Predstava traje 45 minuta i svi učestvuju, znači od 3 godine do 11. Onako, svako ima svoj deo koliko može. Dobra, ali nisu samo deca, imate, odnosno nisu samo... Pa prvenstveno su deca, učestvujemo, da, uglavnom u nas 3 pedagoga učestvujemo, više pomažemo nego što smo pravi učesnici, oni su onako vode, nose cijelu predstavu. Pa dobro, naravno, ali ono što me interesuje kada razmišljate sada o nekom novom upisu, o novim članovima, šta je to što zahtevate od roditelja da prepoznaju kod svog deteta da bi ih poželeli da deca dobaš? U početku to je samo ljubav prema igri. Znači, to je samo da oni imaju neku motivaciju, želju da dođu na časove. A kasnije kad se dete pokaže kao sposobno i da ima neki, znači, onako talenat koji se prepoznaje, onda se izdvajaju neke bolje grupe, idu češće, dobijaju malo teže koreografije i to onako vremenom. U početku samo da dođu da vole da igraju i to je najbitnije. Jel voliš da igraš? Da. Čekaj, pa ti imaš plavu maskaru na očima. I što je lepo. Ko je stavljao to? Mama. Mama. Dobro. Ko imaš? 7 godina, tako? 8. Znači već ideš u školu? Prvi razred? Da. Dobro, je li teško u školi? Ne. A lepše na baletu ili u školi? Na baletu. Dobro. I za kraj ćemo mi u stvari da čujemo Marka. Marko, nekako jasno mi je sa devojčicama šta je slučaj, ali kako si ti poželao da budeš baleta? Kako si se ti upisao u baletsku školu? Pa na početku moja sestra je igrala kod Ane balet, pa sam i ja probao da igram i svidela mi se, pa sam krenuo, a sad sam već polupoznat. Polupoznat? Pa ti si poznat sada, da si polupoznat. A reci mi koliko imaš godina? 9. 9, pa dobro, ti koliko već godina je to da igraš balet? Godinu. Godinu, je li tako? Da. A neki fudbal, nešto? Pa trenirao sam 4 godine fudbal, nego sam se ispisao sam se zato što me trener iznervirao, pa sam samo krenuo da igram balet. A ko ti je bio trener? Jugoslav. Nije bio dobar, jel? On bio dobar, nego kad me pozvao na utakmicu nije mi dao da igram. I šta si mu rekao onda? Pa onda sam se iznervirao, onda sam se ispisao. I da, rekao si mami, tati neće više da igram, da? A nisi razmišljao neki drugi sport? Pa nisam, trenutno samo balet. Samo balet. I kako ti to ide? Pa jako dobro. A šta ako ti iznervira rano? Pa mi nije Ništa. razmišljam. Ispisat ćeš se ti sa baleta? Nećeš, da. Šalim vas, Marko, si dobro učen? Jesam. Šta to znači? Odlično? Da, Dobro. Jel voliš školu? volim. Dobro. Marko, idi spremi se tamo, pošto će sada sledeća numera biti tvoja. Ti si sam, jer si najstariji. Da. Jel da? Evo, izvoli, tamo gde su one bile, to je tvoja bina. Da predstavimo još i vas dve. Morala sam ja da dođem do vas. Kako se zoveš? Natalija. Ti? Lana. Dobro. I vas 4 se družite ili samo igrate? Družimo se i igramo. I družite i se igrate. Dobro. Šta bi volila da budeš kad porasteš? Solista. To je lepo. Ti? A ako je to moguće, budem prima balerina. Pa da. Ali ima... Ja. Pa da. Pa ne, pa šta drugo nego biti balerina. Skromna. Da. Ali koliko vremena će trebati još da rade? Mnogo, tek su na početku, još nisu do baletske škole došli. Da, biće to naporan rad, ali važno je da i ovako kad ste male znate šta želite u životu. Hvala vam puno na gostovanju i hvala vama, Ana, na tom što ste ih doveli ovde i za kraj evo vidjet ćemo Marka, svog Marka.